Znate ona slika hokej deca što igre na ulici? Stara slika. Evo to je tu, Novosadska ulica. Evo je bandera. Ovo je sad nova, imali smo drvenu. Evo tu smo igrali. Tamo je baba Tasa bila gde je ovo zeleno. I evo je oficirska zgrada. Mi smo se, tu smo se peli preko zida. A tu je bila baba Tasa, Duško Karavelac, doktor, a mi smo se igrali, evo tu u dvorištu, ovo uopšte nije bilo ničega. A evo ovde je bio taj hokej. Ovo je naša kapija. Evo ga. To je to, sad ću da vam pokažem. Ovde su bađinci. Evo ovde. Njih devet. Ovde je bio čuveni Đoka Farmason. Ovde. Ovde je Dragan Jonić, poznati šahista. Ovde je baba Jovanka od Mike Rančića. Radica i Lepša. Evo, to je bila tu njihova kuća. Ovde je bio čuveni Pištoljevi. Evo, to je tu. Ovde Zoki Mitić, Mitići, Zoki i oca. Ovde je Duško Mijalković sa SRN. Ovde su bili Necićevi. Necićevi. Ovde gore, to je bila opštinska kuća, tu je živela Tanja Karanović sa roditeljima, to je bila mnogo lepša kuća. Sad tu živi Holcer. A ovo je Svetislav Pešić Kari. Evo, to je Karijevo. Evo. Pešić. Tu je on imao koš. Tu je bila drugačija česma. A kuća pozadi imala još šta mu je ovo. Da. Tu živi neki čovjek. Ovde je bila baba mlađa. Opasna jedna baba, stalno nas je jurila. A ovde Pera Stamenović, Perko, košarkaš, Mustafa, njegova supruga. Ovo koliko sam čuo je Kari kupio, ali još nije sređeno. I ovo je bila banka i evo ga izlaz. Izlaz. To je bio naš bulevar. Evo to izlazimo na glavnu ulicu. Zdravo. Zdravo. Ovde. Snimam prošlost. Ovde smo sedeli uveče. Tu je bila banka. Toci je stanova na drugom spratu i izvuče kabel, struju. Ovde stavimo gramofon. I tu smo proveli detinjstvo. A ovo je bila banka. Kaže, vidimo se ispred banku. Eto, to je to.